Odnos Jovane Tomić-Matore i Anite Stanojlović je glavna tema u Beloj kući ovih dana, nakon što se tiktokerka Mateja Car suočila sa Matorom i otkrila joj sve o dopisivanju sa Anitom, zadrugarka je morala da prizna da se muvala sa njom. Matora odlučila da stavi tačku na njihov brak i najavila je da želi razvod. Svi zadrugari su potrčali Matoroj, Anita nije mogla da podnese pritisak, pa ju u jednom trenutku pokušala da pobegne sa imanja. Međutim, obezbeđenje ju je sprečilo u toj nameri. U jednom momentu se čulo naređenje produkcije upućeno obezbeđenju. Ona je prišla Miljani Kulić sa kojom prethodno imala žestok sukob, a obezbeđenje ju je sve vreme pratilo u stopu kako ne bi ponovo pokušala da nasrne na nju. U jednom trenutku obezbeđenje je dobilo naređenje od produkcije preko radio stanice. Ne sklanjajte se od Anite, glasilo je naređenje. Otići će ovi momci, obezbeđenje, zapretila je Kulićeva. Ja mogu ono što ti ne možeš, pa se ti pitaj da li želiš sa mnom konflikt, obrusila je Anita. Baš želim, uživam u tome, uzvratila je Stanojlovićeva. Stanojlović je nakon svađe sa Kulićevom otišla do kapije imanja i tražila da izađe iz elita, nekoliko ukućana okupilo se oko nje, smirivali je i sprečili da pobegne iz realitija.